balerina, zar ti ne bih htjela da ja budem balerina? Pa naravno da bih htjela, Riki. Evo jest. Biće sve u redu s njom. Querida di la madre, javi se ako ti bude teško. Ili ne prestaje da priča, ili ne prestaje da ćuti. Na posao rijetko odlazi. Evo, Nina, stigli smo, Marko, ja. Čim se mladi Korać pojavi, u Blanki salom sama pada. Mama! Buka, pobogu! Šta se desilo? Ne mogu više. Ne mogu. Daniel 2 dana nije izašao iz dječje sobe. Jesi li sigurna, Fižike, Mija, da je baš to u pitanju, mislim, ludilo? Pa dajte mi moju djecu! Pa uđite! Pa ko su da moja djeca? Pođu sa mnom! Uđite moju djecu! Leone! Koki! Ali ja te toliko volim. Nije lijepo da djevojka iz poštene kuće ovako izlazi sama. Ako meni ne smeta, što bi tebi smetalo? Slušaj, ti meni jesi draga, ali eto, ja ne mogu reći da te volim. Ja sam mu rekla da te ostavi. Ti si mu rekla. Jesam, a što da ne? Malo vodi svoj život, a mene ostavi na miru. Blanki! Opet pišeš Marku. Opet. Ja sam Ivo Valić. Pa šta ako si Ivo Valić? Čekam vas u 8 pred kućom. To je on. Ivo Valić, moj budući muž. Ja sam ti rekla da idem za Beograd. Jesi. Meni treba društvo, a ti treba da se izvučeš iz ove učmalosti ovde. Marko! Blanki, znam zašto ideš, a znaj da ni meni nije sve jedno. Riki, bila si divna. Lepša nego ikad. San svakog muškarca i uzdah svake žene. Ja tebe ne razumem što pričaš. Razumeš to? Malo bolje. Blanki, a ti još ne spavaš? Ne, dobila sam telegram od Marka. Doći će da nas vidi. Da vidi nas ili tebe? Sve jedno, glavno je da dolazi. Da. Moram da ti kažem kakve 2 lepe vesti imam. Kakve vijesti? Blanki, idem na turneju našu prapostojbinu Španiju. Zaista, Rikice. Da, Blanki, zamisli, šetaću se Toledom, Barcelonom, Madridom. Šetaću se tamo da je naša prababa isto ovako pričala sa svojom sestrom. Da se jede pastel fino i pastel prosto. Zar nije to divno? A koja druga vijest? Miloš je rekao da me voli i da razmišlja da napusti svoju ženu zbog mene. Stvarno? Pa kako ćeš onda ići na turneju? Pa lepo, sa ansamblom vozom preko Beča. Naš Miloš je taj koji je progurao celo turneju, da bi imali više vremena da razmislimo šta jedno o drugom osjećamo. A šta ima da razmišlja? Rekao da te voli, da će svoju ženu ostaviti zbog tebe. Jo, Blanki, ne znaš ti Miloša. Ne znaš kako se on igra sa rečima. Znaš, nije on to rekao onako jasno i glasno, nego sve nekako šućmurasto. Niti da ga uhvatim za rep, niti za glavu. Ne bi on to rekao kao tvoj Stasiti Hercegovac. Meni je moj Marko rekao to samo jednom i to prije mnogo vremena. Veruj mi, kad dođe u Beograd, ponovo će ti reći. Samo se malo strpi i vidjet ćeš. Rikice, mi je Ermaniki, mi je unika vera Mika. Blanki, prekoliko smo to obećale jednoj drugoj? Pre 10 godina. Tako će ostati zauvek. Blanki, pobogu, zar misliš ceo dan da provedeš na ovoj terasi? Marko je trebao već da stigne. Pa znaš koliko se putuje iz Sarajeva do ovdje? Bolje sačekaj unutra. Rikice, eno Marka. Marko! Blanki, Dobro nam došao, Marko. bolje vas našao. Dođite da se upoznam s nekim. Ovo je Mirhat Karabeg, novinar Sarajevskog glasnika. Dobar dan. Dobar dan. Drago mi je da se konačno upoznajemo, gospođice Salom. Mirhat je došao da napiše reportažu o Beogradu, a i da napravi intervju sa baletskom zvijezdom Riki Salom. Ma koga još zanima moje lomatanje po Narodnom pozorištu? I ne znate koliko, za tekst od mene 2 pune strane. Riki, gdje ćemo se naći s Mirhatom na ručku? Pa za to je najbolja Skadarlija. Recimo, 3 šešira u 3 sata. Dobro. 3 šešira u 3 sata. Dogovoreno. Prijetan dan vam želim. Ajde vas dvoje, gospođa Nata skuvala kafu. Izvolite, poslužite se. I šta kažete? Hoćete da kupite te novine? Pa mislim da mogu pomoći da Sarajevski glasnik postane značajnija novina nego što je danas.
Boga mi, transportno preduzeće, fabrika drva, bioskopi, novine, pa vi ste baš dobra prilika, gospodine Korać. Ne znam, tako kaže. A ja im svima odgovaram da sam ja vjeren, ali za svoj posao. Gospođa Nato, ja mislim da bi valjalo njih dvoje malo ostaviti same. Jeli, pa ja se već spremala da krenem, nisam znala da smetam, izvinite. Ne smetate, gospa Nato. Ma pustite vi nju, otkad je Marko ovdje, samo žele da ostanu sami. Vidimo se poslije, Riki. Čekajte mi ispred pozorišta. Kako ti je ovdje u Beogradu? Lijepo je ovdje, sviđa mi se. Dođi da ti nešto pokažem. Pogledaj, Beograd. Prelijep pogled. Rikica kaže da je njen Beograd ili Sigidurnom osvojen, paljen, rušen bezbroj puta tokom 7000 godina. A evo ga i danas ovdje. Bez minareta i omeđenih četvrti. A ne znam, drugačiji od Sarajeva. I po ljudima. Ovdje su svi Srbi. Čak i beogradski Jevreji tvrde da su Srbi Mojsijeve vjeroispovijesti. A Rikicin prijatelj Miloš kaže da su srpski Jevreji zatrovani slovenstvom više od Srba. Ovdje sam upoznala Sefarde koji ne govore španski. S Rikicom u pozorištu mora da si upoznala mnogo raznoraznog svijeta. Mnogo umjetnika, pjesnika, pisaca, balerina. Baš mi je drago da ti ovdje lijepo. Lijepo mi je, ali ne toliko. Stalno mislim na tebe. Pa nije ni Sarajevo na kraj svijeta. Pa kolima se da ovdje stiže za jedan dan. Voljela bih da dolaziš češće. A ti? Kad ti planiraš da dođeš? Rikica ide na turneju u Španiju. Ja ovdje neću ostati sama. Jesi li si ti uželjela Sarajeva? Ono, Boga mi tebe jest. Kako nisam, svi mi nedostajete, a najviše ti. Nemoj, ljudi će nas vidjeti. One gledaju. Vidi se koliko vam je prijelo što ste ostali malo sami, pa oboje blistate. Ajmo da nas veše kad Mirka. Ajde. A, evo Mirka. Dobar dan, dobar dan. Izvolite. Dobar dan. Izvolite. Eto, vas dvoje slobodno razgovarajte, a ja ću da poručim ručak. Jeste li raspoloženi za intervju? Dragi moj Mirhade, ja moram da vam kažem da bolje igram balet nego što dajem intervjue. Ja ne znam zašto me štampa ne gleda, umjesto što me obasipa pitanje. Pa, pretpostavljam zato što se slike u štampi ne mogu pokretati kao one u Markovom kinu. Ali zato se vaši odgovori mogu čitati. Dobro, u redu. Recite, šta vas zanima? Kad i kako ste otkriveni? To je bilo davno, kad sam još bila mala devojčica. Znate, ljudi su mi govorili da moje noge vrede zlata, ali ja nisam videla do sad ni jedan jedini grumen. Moje sestre su me poslale u Beč na školovanje i od tada se bavim ovim divnim zanatom. Pod zanatom mislite balet? Da, to i jeste zanat. Šta najviše volite iz tog zanata? Grotesku. Najviše volim da igram grotesku. Znate, groteske nema puno u Evropi. Je li tačno da se priprema otvaranje baletske škole Cvijeta Zuzorić, čije će rukovodstvo biti povereno vama? Da, ja sam voljna pomoći, ali sa rukovodstvom ne želim da imam ništa. Ja sam balerina i moj posao je u nogama, a za rukovodstvo trebaju neke ruke, jeli? Da. A balet i zdravlje u kakvom su odnosu? U odličnom, savršeno se slažu. Pa jeste li zaljubljeni? Oho. Da li to znači da jeste ili da niste? Ohoho. Gospođice Salom, ne uzmite mi za zlo, ali čitaoci vole čuti o emotivnom životu svojih miljenika, znate. Svakako ne morate odgovoriti. Dobro, u redu. Reći ću vam. Za umetnost je potrebna ljubav. Ja ne razumem ljude koji nisu zaljubljeni, a bave se umetnošću. Ohoho, gospođice Salom. Molim vas, napišite da sam vaš komentar saslušala smejući se. Dobro, obećavam. Marko, je li ovo dovoljno? Što se mene tiče jeste, ne znam šta Mirka kaže. Pa ja mislim da imamo dvije odlične strane. Konobar, jel stiže da teleće čorba?
Sutradan smo Marko i ja sa Mirhadom i Milošem otišli na premijeru i gledali Riki u baletu Uspavane lepotice. Još jednom čestitam na premijeri, gospođice Salom, bili ste sjajni. Hvala vam puno. Moram u hotel. Laku noć. Vidimo se izjutra, Mirhada. Vidimo se. A ja ne znam da ću moći spavati. Ako se u balet ne razumijem, rekao bi da je ovo bio veliki uspjeh. Pravo si, Marko, ovo jeste veliki uspjeh. Boga mi, šta nam je naša Sarajka priredila, svaka čast. Riki je otelotvorenje našeg baleta. Kao pokretna porcelanska figurica, ona je nežan cvetić izrastao na stablu lipe slovenskog preporoda. Joj, ne cifraj ga, Miloše, pognjavit ćeš Marka. Ma ja sad niti vidim, niti čujem. Ja sam još uvijek u pozorištu. Ovo ti je veliko priznanje, Riki. Marko je odgledao celu Uspavanu lepoticu samo da bi tebe video. Ali inače, samo da znate, ovo je prvi put da sam ja bio na baletu. I moram priznati, svaka čast. Ja sam se uplašila da će na pola predstave otići, a vidi ga sada, tužan što je sve gotovo. A inače, ovo je u Idurma ove dvije malene. Sve su ovo smislile da bi pripitomile jednog Hercegovca. Kovali su plan čitavih 5 minuta, ali je vredilo. Zahvaljujući našoj najmuzikalnijoj balerinici. Ja, kad je čovjek pogleda, mislio bi malo dijete, u stvari, prevarant i Lola. Veruj mi, Marko, ja to najbolje znam. Jedino se brine zbog njenog zdravlja. Ma daj, Miloše, molim te. Osjetljiva si, Rikice, moraš da se paziš od gripa i bolesti. Dobro, ajde sad dosta meni. Muzika, ajde jednu moju. Ajde, živjeli. Živjeli. Doviđenja, gospođice Salom. Sarajevski glasnik s vašim intervjuom poslaću vam poštu. Molim vas, sliku stavite samo ako je lepa. Ako nije, sjecite, postavite samo tekst. Ne brinite. Siguran sam da ćete na slici izgledati lijepo kao i u prirodi. Riki, nadam se da ćemo te uskoro vidjeti na nekoj sarajevskoj sceni. Ako ništa drugo, doći ću u tvoj kino pa ću plesati pred projekciju. Blanke, vidimo se u Sarajevu. To je sve što imaš da mi kažeš, Marko. Šta bi ti htjela čuti? Ma ništa, bolje idi. Doviđenja. A šta je s tobom, Blanki? Nije mi rekao. Šta ti nije rekao? Nije mi rekao da me voli. Bože, Blanki, pa šta očekuješ? Da ti to ponavlja kao pokvarena ploča? Pa rekao ti je to jednom i to za njega važi danas kao i onomad.
Misliš da me voli? Voli, ni on sam ne zna koliko. Misliš? Apsolutno voli. Šta ti to znači, apsolutno? Pa zar ne znaš? To je nova reč u modi. Meni se sviđa zato što je izričita i posle nje nema više pogovora. Marko te apsolutno voli i tačka. A kako ti to znaš? Pa znam zato što smo ja i Marko slični. Vas dvoje slični? Da, nas dvoje smo slični. Vas dvoje ste različiti i zato se i volite. Pa da sam ja sa njim, pa ja bi mu oči iskopala. Ja samo moram da ti kažem da ćeš ti uvek moći sa njim da radiš ono što hoćeš, a da on to ne primeti. Život je kratak i ništa nije vredno apsolutnog bola. Znaš šta razmišljam, Blanki? Šta reci? Razmišljam da krenem s tobom u Sarajevo. A ti moraš ići na turneju. Ja znam, ludice. Ali mislim da krenem s tobom u Sarajevo da vidim majku i ostale i onda iz Sarajeva da krenem u turneju. Pa to bi bilo divno, Rikice. Da, zamisli kad im kažem da idem u Španiju. Zar to nije apsolutno sjajno? Apsolutno je sjajno. U Narodnom pozorištu je priređen koktel povodom predstojeće turneje. Riki! Jeste li vidjeli Miloša, gospodinu? Ne, ostaje kod kuće, ima nekih porodičnih obaveza. Molim te, tu je novinar politike i želi jedan kratak intervju. Dušane, izvinite, molim vas, hoćeš samo trenutak? Politika, je li? A kako se zovete? Dušan Antić, drago mi je. Drago mi je. Pa pitajte, šta vas zanima? Da li ste uzbuđeni pred predstojeću turneju? Apsolutno. Mislite da će vas španska publika dobro primiti? Apsolutno. Da li ste zadovoljni ulogama koje dobijate u pozorištu? Apsolutno. Pa vi samo govorite apsolutno. Apsolutno. Vi tako lepo pišete da ne želim to da kvarim svojim odgovorima. Gledat ću da opravdam vaše poverenje, a vama apsolutno hvala. Samo da ti još nekoliko detalja. Drago, tako mi je krivo što ne ideš s nama na turneju. Šta se tu može? A i meni je žao što nisam tako rečit kao Miloš, no ja ću ipak nešto pokušati izgovorim što sam pripremio samo za tebe. Moja bela golubica leprša svojim vitkim krilima prema svojoj postojbi. Ne zaboravi da su s tobom sad i stalno. Moje brige pratit će tvoje vrhove prstiju, moji uzdosi tvoje piruete, a jedna nova bora na mom čelu sačekat će tvoj povrat. Jo, drago, pa ovo je prelepo. Pa Miloš? Ma pusti sad Miloša. Više vredi jedna tvoja iskrena reč nego sve njegove ušećerene tirade. Izvinite što prekidam idilu. Izvini. Molim te, tu još jedan novinar želi intervju sa tobom. Koliko novinara? Da, ali ovaj je poseban. Ovo je dopisnik novina iz Madrida. Iz Madrida? Stižemo. Hajdemo. Jesi li poslala telegram u Sarajevo? Jesam. Jesi rekla da zajedno dolazimo? Naravno, majka je rekla će svi biti tamo. Doći će i Klara, Ivo iz Zagreba. Joj, divno, pravo porodično kupljenje. A što ti ne bi pozvala Marka? Kad bi smjela, majku bi to sigurno rastužila. Da jeste. Nena. Ko? Nena. Koja Nena? Nena Ranković, Miloševa žena. Pa gdje ide? Ovamo. Hajde brzo doći. Gospođa Nato! Gospođa Nato! Sigurno spava. Pa bolje ja da je probudim nego Nena. Gospođa Nato! Riki, šta je bilo? Imamo gosta. Gosta u ovo doba? Jeste, neželjen gost. Morate da kažete da nisam ovde. Zašto? Zato što ćemo dobiti neželjen rat. Molim vas. Hajde brzo. Izvinite, molim vas što vas uznemiravam ovako kasno, ali stvar je hitna. Recite. Moram da razgovaram sa gospođicom Salom. Žao mi je, ali one nisu tu, one su već otputovale iz Beograda. Riki je već otputovala? Da, na turneju za Španiju. Kako li? Balet je još uvek u Beogradu. Pa, sestre Salom su otputovale u Sarajevo, pa će valjda Riki odatle za Španiju, ne znam. Tako. Razumem. Mogu da joj ostavim poruku, ona će posle turneje da se vrati za Beograd. Ja sam Nena Ranković. Recite joj da sam htjela... Evo, ako hoćete, reći ću joj da ste je tražili. Molim vas. Kažite mi, kakve su njitve? Pa šta da vam kažem? Drugačije su. Riki je đavolče, a Blanki je anđelče. Mada ni jedna ni druga nisu baš sasvim takve. Ali su obe iz dobre kuće. Znaju šta hoće, vredne su, radne. Sve u svemu, lepo vaspitane, pametne devojke. Hvala vam, gospođo. Prijatno. Izvinite, molim što sam vas ovako kasno. Ali laže, gospođo Nata, svaka je čast. Sam dobro slagala. Odlično. Ali valjda niste sve slagali. Jesam, Riki, sve. Jer me lepo vaspitane i dobre devojke ne bi budile u ponoć, još te terale da lažem. Lako naći. Hvala.
Nekog čekaš, Rikice? A Miloša, koga bi drugog? U pozorištu znaju da danas idem za Sarajevo, ali se on sigurno neće pojaviti. Sjećaš se, ti si jednom ovako čekala Marka i on je došao. A Miloš nije niti će. Tu se oni razlikuju, o tome ti pričam. Na šta misliš? Pa Marko ne kaže i ne obećava ako nije siguran da to može da ispuni. A Miloš, šta taj sve izgovori? Pa pola toga treba da bacim u vodu, pola da zaboravi mi. Šta mi ostaje? Ništa. Eto, vidiš. Blanki! Ti si došao po nas. Jesam, razgovarao sam sa Škorom, Škoro sa Ninom, Nina sa mama Esterom i na kraju je nagovorili da vas sačekaju kod kuće. Pa sam ja mogao doći automobilom po vas. I bolje da jesi, da ne vučemo ovo po ulici. Hvala, ima se šta i vozi. Ajmo tu su kola, ajmo. Izvinite što vas ne pratim do kuće, ali bolje da me tvoji ne vide. Možda si u pravu. A ti svrati do Neretve čim budeš mogla. Dobro. Hvala, Marko. Nema na čemu. Opet smo svi bili zajedno. Veselili smo se, pevali, puno pričali, puno se smejali. Ono što nismo znali bilo je da se porodica Salom ovom prilikom okupila posljednji put. Da vam kažem nešto, ovo pravi najbolju pravu. Želim da vam kažem da sam tako uzbuđen što smo ponovo svi zajedno. Vama posebno želim dobrodošlicu u naš dom, da se osjećate kao kod svoje kuće, smatrate ovo vašim domom i uživajte u njemu kao što mi uživamo u ovom domu tolike godine. Španio, majko i maćiho. A ko bi rekao da će naša mala Rikica uspjeti od svih nas da stigne sve do pradomovine? Znaš, stara moja, nikad ti ovo nisam rekao. A šta to? Ti si, Estera, uvijek volila da ručamo svi zajedno, da? I uvijek smo nekog čekali. A meni je kao smetalo. U stvari mi nikad nije bilo ljepše nego kad bi svi zajedno sjeli za stolom. Vrijedilo je čekati makoliko puta. Kad god bi konačno sjeli svi za stol, znao sam da smo nečem uspjeli. Jesmo, Leone. I svu našu djecu smo izveli na put. Adio, adio, querida, no quiero la vida, me la amargaste tú.
Djeco! Leone! Leone, ljubav moja. Tata Leon je umro mirno, okružen mnogobrojnom porodicom. Umro je na klupi na kojoj je proveo tolike večeri. Buen mundo tenga. Buen mundo tenga. Nekoliko dana kasnije Klara i Riki kreću istim vozom. Klara sa svojim mužem Ivom u Zagreb, a Riki na turneju u Španiju. Ja ostajem u Sarajevu. Nadam se da ću konačno ostvariti ono što mi je godinama izmicalo. Ponovo sam počela da radim u Nininom salonu. Dobar dan, sestrice. Dobar dan. Otkud znaš da mi treba novca? A što bi inače svraćao u salon? Pravo si. Treba mi. Ne bi vas štetovao, ali nije u redu da uvijek drugi plaćaju ceh u kafani. Evo, pa onda plaćaj ti, Nina. Crnči i štedi samo da ti bratu nis prazni džepovi. Hvala ti, sestrice. Svi su znali da moj boravak u Beogradu ništa nije promenio. Prvih nedelja po povratku u Sarajevo mama Estera nije pričala sa mnom o Marku. Verovatno imala drugih muka. Šta tu radiš, mama? Ono što moram. A čiji je ovo kufer? Šta se dogodilo? Kufer i atletin i pakujem ga za put. Jedan mladić zdravi prav ne može više ovako živjeti, spavati do podneva, ucarati se po gradu, sjedeti po kafanama, pa to je sramota. Pa ako ti je teško, što ga tjeraš iz kuće? Ako sad ne ode, neće od njega nikad biti ništa. On se mora osamostaliti i postati čovjek. Ali šta ako propadne sam u svijetu, bez nas, bez para, bez ičega? Taj rizik preuzimam na sebe. Ne brini, neće propasti, on je naša krv. Takvi ne propadaju. On mora otići. Ako ostane ovdje, za koju godinu postaće niko i ništa, neće postati čovjek. Zato mora sada da ode u svijet. Zašto plačeš, majko? Zašto? Zato što odlaziš. Neka. U pravu si, moram konačno nešto učiniti sa sobom. Čuvaj se! Čuvaj se, sinu! Ispratili smo atletu kao da ponovo ide na front. Međutim, odvojen od porodice, on se brzo snašao. Uskoro nam je javio da je postao novinar u Zagrebačkom vjesniku. I tako je jedan porodični problem rešen. Ali je drugi počeo da se komplikuje. Blanki, otko ti? Dobar dan, Marko, nadam se da ne smeta. Ne, izvoli, uđi. Izvini, nemam vremena za kafu, imam važan sastanak. Nisam ja došla zbog kafe, Marko. Došla sam jer hoću da budem sa tobom. Si sigurna malo? Ne bojiš li se šta će svijet reći? Pa i ako kažu da te volim, neće ništa slakat se. Vratila sam se te noći kasno, okupana drhtavih kolena, umorna, ali srećna.
Sa strahom sam se ušunjala u kuću, ali me te noći niko nije sačekao ni ukorio. Brzo sam shvatila da majka neće lako pristati na moju vezu sa Markom. Sine, obuci se kako treba i doći. Hoćete te upoznam sa nekim. Dobro, majko. Dobar dan. Uđi, Blanki. Ovo je Gianni Alfano. Dobar dan, lipa gospođica. A ovo cvijeće je za tebe. Lijepo je. Gospodin Gianni je naš sefard, živi u Italiji. Vaši žive u Palermu, zar ne? Tako je, gospođa Estera. U Palermu, Sicilija. I često dolazi u Sarajevo. Imate puno posla. Trgovina, svim i svacim. Ja uči sipski već godinicama. I lijepo ga govorite, gospodine Gianni. Bilo mi je zadovoljstvo, gospodine Gianni. Hvala na gostoprimstvu, gospođa. Pa navratiti drugi put. Vrlo rado. Vrlo rado. Doviđenja. Doviđenja. Pravi gospodin, pa još naš sefard. Šta kažeš, Blanki? Zar je samo to bitno da bude naš sefard? Naravno da nije dovoljno, ali vidjela si, Gianni Alfano je dobrostojeći gospodin sa finim manirima. Mamili, zar bi voljela da odem u tuđinu među ljude koje ne razumem sa čovjekom koga ne volim? Naravno da ne bih voljela. Otišli ste mi svi, ne bih voljela da odeš i ti. Ali bila bi obezbijeđena, bila bi udata. Kasnije bi ga možda i zavoljela. Ako ostaneš ovdje sa Markom, bit ćeš neudata, bit ćeš još dalje od mene. Zašto se on ne ženi s tobom? Odavno mi je rekao da neće oženiti ni mene, ni jednu drugu. I tad o toj temi ne razgovaram. A i meni je sve jedno. Šta će svijet da kaže? Misliš da ne vide da ostaješ kod njega kasno, da dolaziš kući izjutra? Zar nam nisi govorila da ti je najstrašnije to što ti je dijete udato za inovjerca? Sad se mišljena mijenjaju. Da bi bila najzadovoljnija da se udam za hrišćanina, jel da? Bila bi udata, imala bi djecu. Bila bi lijepa djeca. Ja bi imala najljepše unuke u Sarajevu. Ali imaš unuke od Buke i Klare. Klarinu djecu nisam ni vidjela. Uostalom ne pričamo o njoj, nego o tebi. Majko, bit će sve u redu. Vjeruj mi, samo malo strpljenja. Razgovaramo ovdje kao drugarice. Potpuno ravnopravno. Ne kao majka i ćerka. A valjda je to i dobro. Je li ti ikad spominjao brak taj tvoj Marko? Ne, nikad. Ti? Bože, sačuvaj, ja mu ni ne govorim da mi se prijateljice udaju, da ne bi pomislio da želim navesti razgovor na tu temu. Dijete moje, suviše si ponosna, ne valja ti to. Druge bi ucijenjivale, ali možda je bolje što si takva. Majko. Reci, Fižikija. Ja bi voljela da ispunim svaku želju, ali moje želje i njihovo ispunjenje su moj život. Znam, Kerida mi je. Valjda si u pravu. Naš razgovor ništa nije promenio. Ja sam nastavila da viđam Marka. Znala sam da majčinu dozvolu za put u Zagreb neću dobiti, pa je nisam ni tražila.
nedelju dana mi smo jedno drugom bili ceo svet. Posle tih dana u Zagrebu, prvi i posljednji put u životu bilo mi je teško da se vratim kući. Dobro večer, majko. Fišike mi je ovako dalje ne može. Zašto? Otišao si u Zagreb na 7 dana sa čovjekom koji ti nije muž, niti će biti. Ili se udaje ili ga ostavi. Zar tako da živi moja mlada i lijepa kći? Zar si ti to zaslužila? Zar sam to ja zaslužila? Majko, ja sam uvijek bila poslušna. Nikada nikome nisam rekla ne, je li tako? Fišike. Majko, je li bilo tako ili nije? Si, Fišike, tako je bilo. Pa ovoga puta neću poslušati nikoga, pa ni tebe, da mi dragi Bog siđe, ne bi ni njega poslušala. Jel te nije stid šta će svijet da kaže dijete? Nije mi važno šta će cijeli svijet pričati za mene. Bitno mi je da sam s Markom udata ili ne. Majko, ja volim tebe, volim sestrice, volim cijeli svijet. Ali Marka volim više od svega. Ako to ne možeš da prihvatiš, ja ću otići iz kuće, živjet ću sama i gotovo. Oklen iskoči ova zrela žena iz moje curice. Kako to misliš? Nećeš ti nigdje ići. Ostaćeš ovdje u kući. Hvala ti, majko. Između mame i mene sklopljeno je primirje. Nekako u to vreme Riki se vratila sa španske turneje. Kao da smo u tom trenutku delile sličnu srećnu zvezdu. Ja sa Markom u Sarajevu, a Riki sa Milošem u Beogradu. Znaš, Riki, puno sam razmišljao dok sam bila u Španiji. Pred tobom je karijera. Postaćeš prima balerina, to je već sasvim svima jasno. Usledit će nova gostovanja. Ako Bog da, postaćeš i svetski poznat. Pročuće se tvoje malo i u ovom velikom svijetu. A ja se vidiš... Šta si ti? Pa da, ja sam isti onaj Miloš koji sam bio i pre nego što si otišao na turneju, samo sa jednom razlikom. Kojem razliku? Po tome što me više nije briga šta me čeka kod kuće. Sad će ko reći, napisati kakvi su skandali na pomolu. Hoću da budemo jedna, Riki. I dušom i telom. Hoću da planinarim po obrancima tvoje ličnosti. Kako vidim, planinario bi i po obrancima moga tela. Nemoj tako. Jer sam nešto slagala? Pa dobro, nisi, ali ja bih te ozbiljno da razgovaramo. Sve te ozbiljne stvari zvuče mi kao da sam ih već čula. A znaš šta je jedino važno? Šta? Važno je da smo zajedno. Da. Pametan si ti, devojčurak. Molim te, imaj još malo strpljenja i sve će se srediti. Kao što dobro znaš, ja nemam strpljenja, niti ću ga ikada imati. Šta si mislio, da čekam da se razvedeš? Da, to sam mislio. Ako misliš da ću s tobom vreme provoditi u čekanju, mnogo si glup. Ja nikog ne čekam. A znaš zašto? Zašto? Zato što iskreno govoreći ni ne znam kako bi to izgledalo da ja nekom budem zakonita supruga. Pa sama reč zvuči previše ozbiljno. Riki, molim te, nemoj se šaliti s tim. Pa ko se šali? Pogledaj me. Pa ja bi bila najsmešnija supruga na svetu. A šta ti je? Umjesto da te moje reči razvesela, ti si se sam noć umrdio. Nije to, nego... Nego šta? Ja bih volio da jednog dana budemo zajedno kao muž i žena. Ma gluposti. Boga ti, pa ti ne znaš šta pričaš. Svaka žena ovog sveta bi te kamenovala zbog toga. Mene, dragi moj, ne interesuje žene, već samo muškarci. Riki, molim te, uzbilji se. Biću ozbiljna u neopisivim razmerama. Slušaj, ovo je važno. Pa šta je s tobom? Sve nešto važno večeras. Mnogo si postao dosadan. Saslušaj me. Mislim da treba da ideš negde na usavršavanje. Recimo u Pariz. Treba da radiš, da vežbaš, da vidiš kako se to radi u svetu. Da kupuješ, pamtiš.
Kao balerina suviše si nestrpljiva, neobuzdana. Takva sam po celom telu. To bi barem trebalo da znaš. Ti baš nemaš šlifa. Ma nemoj, ja nisi to malo čas mislio dok si me grlio. Tvoj artistički bezobrazluk prolazi ovde i na gostovanjima, ali ako hoćeš da postaneš neko, moraš da radiš. Nedostaje ti tehnika, to nije nešto s čime se rodiš, već se dobije godinama upornog vežbanja. Miloše, vežbam svako jutro, svaki dan. Nedovoljno. Potrebni su bezbrojni sati vežbe koji te vode ka jednom pravom cilju. Savršenstvu. Dobro, a kako si ti sa priča o nama prešao na priču o baletu? Priča o nama ili o baletu, ozbiljan sam koliko god mogu biti. Savršenstvo i ozbiljnost. To su posljednje dve stvari o kojima želim da pričam večeras. Riki je nakratko prekinula svoju idilu sa Milošem. Došla je da posjeti nas tog leta u Sarajevo. Mama! Evo me! Znači, Klara je u Parizu. Poslala je adresu kao da je to dovoljno, a njenu djecu još uvijek nisam ni vidjela. Planiram ja da pošaljem Blanki u Pariz kod braća Lačtetor s kojima ja radim. Tamo možeš i vidjeti. Rikica je nam priča o Španiji. Pričaj, Riki. Sefardi iz cijelog Sarajeva voljeli bi čuti šta imaš reći o Španiji. Jedno večer kad smo večerali, osjetila sam nešto, mama. Šta, Riki? Osjetila sam tvoje prisustvo, da. Moje? Da. Zamislila sam neku našu čukun babu, kako se suzom u oku gleda tu divnu zemlju. Ali ne znajući da će njeni potomci svoju sudbinu naći u nekoj blatnjavoj provinciji Otomanske imperije. I evo nas sada ovdje. Da, mama, ali ja sam imala osjećaj kao da sam prošla cijeli put naših predaka, od jedne zemlje do druge. Eto sad našom generacijom umire i posljednja sefarska tradicija. Tako je, Riki. Nisam ni sumnjala da ćeš morat otići do Španije da bi to razumjela. Običaji ostaju, ali naš ladino nestaje. Jeste. Ali oni su mislili da meni nije dobro zato što sam ja stalno ćutala. O, fižiki. A ja sam gledala pored i htjela da i vi to vidite. Da vidite boje, mirise, cveće, voće, povrće, žućkasto šiblje što raste iznad krovova, ruže iz Alhambre. Eto, sad kad slušam kao da sam tamo. Mama, ali shvatila sam još nešto. A šta to? Shvatila sam da svi mi pripadamo svugdje pomalo. Eto, na primjer, ja. Ako pripadam nekom gradu, onda je to Beograd. Ako pripadam nekom svijetu, onda je to Bosna. A ako mi je ostalo nešto od materinjeg jezika, onda je to ladino. Lijepo zvuči. Nadam se da te to ne muči. A ne muči me, mama, nego bih htjela da znam odakle sam. A to je jako teško zato što sam svuda pomalo.